Odbornici Staropazovačkog parlamenta su bez rasprave usvojili izveštaj o radu Centra za socijalni rad u prethodnoj godini. Direktorka Rada Žugić je zadovoljna ostvarenim rezultatima, ističući da je lokalna usluga Pomoć u kući dobila licencu. To je nešto što je jako dobro, licenca važi 5 godina. Takođe, projekat Imam pravo na zaštitu, koji je finansiran od pokrajinskog sekretarijata, je jedan projekat koji je zaživeo već 2. godina. Mi smo ponosni na njega jer smo doprili do svakog sela, do svakog građanina, zahvaljujući našim saradnicima, tužilaštvu, policiji, domu zdravlja, školama. I takođe, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, isto jedan projekat koji je dobio na značaju, to je vršnjačko nasilje, prevencija vršnjačkog nasilja. Beleže i 2 usvojenja dece. Kada dođe do usvojenja, to je jedan od, mislim, najlepših činova ovde u centru koje sam doživjela i kao lično i kao direktor. Bar ste dali šansu nekoj deci za bolju budućnost. Narodna biblioteka Dositej Obradović, čiji je izveštaj također usvojen, beleži povećan broj aktivnosti u godini jubileja kada je proslavila 140 godina od osnivanja. To smo beležili svečanom akademijom u pozorišnoj sali u oktobru mesecu kada smo predstavili u vidu dokumentarnog filma jedan život biblioteke tokom prethodnih 140 godina. Novina u 2018. godini je zvanično otvaranje Ruskog kutka sa predstavnicima Ruskog doma kada su nam donirali još 140 knjiga, a pre toga su isto u toj meri nam donirali knjige i ta saradnja će se svakako nastaviti. Radilo se na prelasku na COBIS sistem, više je čitalaca, ali i knjiga. Knjižni fond celokupne biblioteke broji preko 172.000 knjiga, od toga u Staroj Pazovi je preko 80.000, a biblioteka druga po veličini u Novoj Pazovi broji preko 45.000 knjiga. Većinom glasova usvojeni su i izveštaji o radu sa finansijskim izveštajima za 2018. godinu mesnih zajednica Banovci, Dunav, Surduk, Belegiš, Golubinci, Vojka i Stara Pazova. Lokalni odbornici su dali saglasnost na konačni nacrt ugovora o javno-privatnom partnerstvu za rekonstrukciju i održavanje javne rasvete na teritoriji opštine primenom LED tehnologije na osnovu koga će ovi poslovi biti povereni grupi izvođača iz Beograda, Novog Sada i Budimpešte. Na sednici je usvojena odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora čistoće i rešenje o obrazovanju opštinskog štaba za vanredne situacije.